10 i bile priča da će onda i proslediti kad budemo pošli ka vama. A gde je ostatak? A kod Jovane, vrati. Pa na šta? Pa ni na šta, trebalo je par u tom trenutku za spremanje. Trebalo je Tamara da joj da para, onda se Tamari desilo nešto gde nije mogla da joj da para i tako je osnovni. Tamara nije prosledila Jovani, Jovani nije prosledila moje majice. A to? Što nisi da sad to tako rekao? Pa što sam ja sam sve pričala protiv mene sam išla kad se desilo sve ono u novembru. Ja sam išla protiv same sebe kad se ono dešavalo u novembru. Ja sam lagala samo da bi... Čekaj, čekaj, ima nešto. Ja sam išla protiv mene kad sam pričala, ja sam pričala što ide meni u korist, što ne ide. Samo da bi, zato što njoj bilo loše, da nisam lagala sam. Ja nisam zato što nisam htjela da se mešam uopšte, ne želim da imam s njom komunikaciju. Boli mi uskoro, neću da izlasim ništa, samo mi se završi ovo. Nego ona hoće da spomenje moju majku. Tako je moja majka kod... Da ste pričale, bilo 500, falilo 64, pa u 1000, ona se naljutila. Ma ima poruke sve što bi ja lagala, sve poruke pa sve. I onda, kad je ona počela spomenje moju majku kako je žala, kako je bila uz nju, moja majka je bila u Beogradu i onda je bilo nešto kasno, auto se pokvario i ja sam rekla, dođi spavaš kod nas. Moja majka je došla, ovo me odbila sa strane, pitao me kao kako možete tvoju majku zoveš da spava ovdje bez pitanja. Ne znam, kaže, ja moje majke ne dovodim, kako možete da zoveš tvoju. I onda je moja majka htjela da ostane još jedan dan i ja sam mi rekla da ide kući. I onda kad je ona pričala ovdje kako je ona bila super prema mojoj majici, kako su se ugotivili vamo tamo, i onda je mene to iznerviralo i rekla sam za par. Zato što to nije bilo tako lošno. Šta ste vi radili s teze s mozom? Nego ja čutim sve vreme jer neću da se petnem više u te stvari. Zato je go ja, Boška Janković? Ko? A zašto jači ušutim od njega? A, Danila, Zeki Milovanović. A ste išli tamo? Sećam se nekih istorija da ste objavljali. Gde? To je bila kad mi se porodila sestra, a Šakiju je bila svadba sutradan. Mi smo otišli u Kraljevo, bila kod moje sestre na rođenju deteta i ostala u Kraljevo i otišla kod člana svadba. Moja majka je došla u Kraljevo, samo da uzme Alekseja. Mi smo kasnili, moja majka se ne ljutila jer kasnimo, ona treba da radi sutra i čeka. Nije se neko dete rodilo? Jeste, pa to ti kažem, porodila se sestra. I onda je moja majka počela da ludi jer nas je čekala bukvalno 2 sata na ulici jer nismo pošli na vreme. To je ono što pričala da je moja majka čekala na trotuaru, jer moja majka čekala 2 sata, vrata sedla, 2-3 sata sedla samo sa sobom. Sada je video delo. Kako je za Aleksa sad mislim? Znači što je Aleksa bio kod nas video delo. Znači treba da pođemo da odvedemo Alekseja, majka da dođe do Kraljeva, da ne idemo u Kruševac, nego se nađemo u Kraljevo, gdje idemo Alekseja. Nisam ja ovdje sedim, videli su oni jebote, nisu ludi jebote. Ja sam čovječe vrati. Znači, vi ste dali 500 000? Ne, nije 500 nego 5000. Ne, sećaš se ovdje da ste pričali da je 5000? Pa da, zato što ona pričala da je 5000. Na mene se majka naljutila, napisala mi sve i svašta u porukama, jer sam mu pošla ovdje. Još ja menjam kartice, ostavljam telefon, njegam kući, drugi nosim sa mnom. Ja se ne imam uopšte majici, jer nisam mogla da se imam, nisam smela da se imam, jer nisam dala ostatak para. I onda sam ušla na Instagram, nisam znala kako je majka upisana jer majka nema Instagram. U fazonu vi ste zavrnuli ženu, opalili za... Pa ona, nisam ja. I mi ulazim ovdje, ja ne znam majke na Instagram, ja se javim Boki. Stani, jesam dobro skonto, vi ste opalili ženu za 200 000 koje je Tamara trebala da prebaci. Da. I ja se javim Boki. Bote, ne mogu da vas poležem. Ja se javljam moje Boki da kažem moje majice. Jer bajka kaže, nemoj, ne interesuje me, nemoj da me se javlja, nemoj da me spominje. Jer ja nisam znala da se javim njoj na WhatsAppu, nego sam se javila Boki da se javim njoj. Jer ova mi je rekla kad sam pošla vamo da će Tamara da je prosledi pare, valjda ne znam koliko, da li toliko ili 3000, htjela više kao da je pošalje. I onda je Tamara prozivala, znaš koga je prozivala i oni je došli na kućnu adresu i uzeli, znaš, morala da pa pare nekim ljudima. I onda Tamara nije imala da je ovdje pare. Kao onom bosanke, šta je reći? Da, kao si, bravo. Znaš da je bilo nešto... Po Instagramu, da, načelnik neki, nemam pojma. Ne, po njih su posljednog navijača neke, Tamara. Ma, daj, to su laži. Ne, biti Jovan, ispričat ću ti ako budeš sada. Jeste vi to videli? Ne, tako su nam rekli. I onda Tamara... Ko vam rekao? Pa jedna osoba, ne mogu spominjem. I onda nismo smjeli da... U stvari nismo smjeli, nego Tamara nije imala da da Jovan, jer je tamo dala 11.000 evra. Jeste vi sigurni? Nisam luna, brate. Koga?
Puši kurac. Junor. Znaš da ja nisam htjela da uđemo dok ne dobijem da bi ostavila majici. E, to je meni najveći problem bio. Zbog toga majka nije htjela ni da priča s nama. Ne. Ne. Jesi li palate? I tvojmo? Da. To znam da ste mene podigle i da je izbala frka kao opet ima priča, jeba to 64 000 dinara, ne. Kao što je za kurs. Nije. 380. Imam sve poruke, ja imam telefone. Što lažete sve, Brenda? Šta je s vama? Trebali ja, se ja sam lagala sve u novembru. Ja sam sve lagala u novembru. Šta je s tom? Posledno čutala. Anđela mi kaže čutim, Mići mi kaže čutim, ja hoću da čutim, da ne bi predubljivala. Ne, ne, ne to, nego sve, da ne ulazim u nikakvu priču sa matorom. Ali pravo je Đedić priča... Ne, to su činjenice, ne, u priču, prste sam ti ovde, ruku sam ti ovde, koga boli kura za to. Sve dublje i dublje ulazim u odnos sa njom, ne znam, to me ne zanima više, šta je bilo, nego bude. Nismo, nije dovoljno duboko otišli. Šta? Pa svejedno si otišli, svejedno otišlo se u... Pa u meni, jer ja pričam ili zato što neko drugi priča? Bolje da ste pričali o takvim nekim stvarima s njim nego o onim gadostima. Pa ona priča o svemu. Pa ne, kažem. Ja ne pričala ni o ovome, ni o ničemu. Ja prvi počujem sad to. Mislim, čuo sam da ti se raspravljala u sumbru ruku, više ne znam nikome šta zavljala. Ja da punem. Ja ne želim uopšte da ulazim u ni u kakvu priču sa njom. Ne zanima. Rekao li ja tebi nasilno? Šta? Prije pola sata. Šta? Pa da, ali mislila sam što bi ja išla s majkom, vidiš. Ko možeš doći? A matora me pita kao ja kažem troje i kažem ja dva pare, rekao naš. Kažem majke tebe i sam sad i mi je i treći par, rekao. Ma ne, ne, verno ću povišiti.